Pogledaj šta si sad uradila! Šta si sad uradila? Bila si Jovanova i sad ćeš da dobiješ to što si zaslužila! Neće biti deteta koja će više da zažali od tebe! Samo sebe možeš da kriviš za sve što ti se bude desilo! Sada znaš da ne treba da ideš tamo gde mali devojčicama nije mesto! Nije trebalo da otvoriš vrata, ali iskušenju ti nisi mogla da odvoriš! Zato pogledaj šta si uradila! Kad si uradila? Šta si uradila? Jo! Za mene više nema mesečeve svetlosti.